Ona se smeška. Stigli smo u halu Pionir i ona se smeška i dalje. Izvolite moju ličnu kartu. Izvolite. Ovo sada, kad krene da turnja ovdje po ovom terenu... Dobro, čekaj, ja ne vas nešto pitam. Čekaj, čekaj, stani. Ubio sam svi čuje, pa nekaj slomim nogu, zove se na Klizanje. Kažeš hvala ja i sa tobom, svi čuje, pa nekaj slomim nogu, zove se na Klizanje. Kažeš hvala ja i sa tobom. Petak posle šestog časa, lup, lup, lup. Prošle si pore noći u moj, lup, lup, lup. Ja se liču je bele, ugledat tada preko ramena tvoji. Recite mi ako ima neko ugledat. Ugo sam vratio tvoju posu, lup, lup, lup. Srebrne šmale, topli sjaj, lup, lup, lup. Stala si blizu krojačke rajne i sad čekala. Ubio sam sličuke, pa nekaj slomi nogu, zove na Klizanje. Kažeš hvala ja i sama moj sličuke, pa nekaj slomi nogu, zove na Klizanje. Kažeš hvala ja i sama moj. Smrtne ti se ruka! Pričaš da učite kri, a znam da tajno mene kriviš. Kažu od juče zvala si tri puno, a ja sam s drugom šetao gradom. Iako nos svoj dižeš visoko, znam da me voliš s gradom. Ubio sam sliču, a nekaj slomi nogu, zove na Klizanje. Kažeš hvala ja i sama Bogu sličuje. Lucija i Milan, kao profesionalci, još nijedom nije pala kurama da mi imamo jednu mjesta. Kažeš hvala ja i sama Bogu, to sam sličuje. Pa nekaj slomi nogu, zove na Klizanje. Kažeš hvala ja i sama Bogu sličuje. Pa nekaj slomi nogu, zove na Klizanje. Kažeš hvala ja i sama Bogu, hvala ja i sama Bogu, hvala ja i sama Bogu. Ja pozdravimo Nemanju glumca. E, glumac, pa ti ovo nemaš na Tajlandu, dječko. Čuti budalo, otići ću u tržni centar i Klizanje će za inat. Hoće Mila nešto da ti kaže, Nemanja. E, Nemanja, mi samo te pozdravimo, ti ovo tamo nema. Nemanja, klapa 33. Nemanja, samo da te pozdravimo. Ti ovo nemaš na Tajlandu. Nemanja, samo te pozdravimo, ti kažemo. Ti ovo nemaš na Tajlandu. Nemanja. Nema. Nemanja. Pazi da te ne ode. Čuvaj. Bio rep. Ops, to nije bio rep. Nemanja, samo da te pozdravimo. I da ti kažemo. Da ti ovo nemaš na Tajlandu. Je bilo dobro? Da, ajde se ti kaži. Nemanja, samo te pozdravimo, ti kažemo da ti ovo nemaš na Tajlandu.